Ako uopšte možemo da kažemo da postoji nešto dobro u pandemiji koronavirusa, onda bi to svakako moglo da bude ta probuđena svest kod ljudi da se treba vratiti prirodi. I to ne samo za odmor i bekstvo iz urbanih sredina kako bismo se spasili od infekcije, već postoji mišljenje da se zapravo u prirodi kriju svi odgovori na probleme savremene civilizacije, ali mi ipak nećemo ići toliko daleko. Priroda nam jeste tema jer dolazi proleće, a to označava i početak sezone za ljude koji se bave poslom kao moja naredna gošća. Sa nama je danas Katarina Milosavljević, ona je fitoterapeut. Fitoterapeutkinja. Da. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Da li bih pogrešila kad bih rekla travarka? Jeste. To bi bila greška ili... Ne, to bi bio pravi naziv. Travarka. Dobro, znamo li mi uopšte po čemu hodamo? Većinom ne znamo po čemu hodamo. Hodamo po blagu. Lekovito bilje svuda oko nas. I ono nam može pomoći mnogo situacija, mnogo slučajeva. I izuzetno je neverovatno kako u vremenu saznajemo da pojedine biljke koje su poprilično proste u stvari mnogo toga pomažu u našem zdravlju. Ne znam da li imate kućnog ljubimca, ali oni koji imaju psa, na primer, znaju da kada mu je loše u stomaku, kada ima problem sa varenjem, on ode tamo negde pronjuška, nađe sebi šta treba, koju biljku treba da pojede da bi pročistio stomak. Evo, rekli smo, proleće stiže. Šta je ono što možemo, na što možemo da računamo, šta možemo da uberemo, da osušimo, na koji način da koristimo i na kraju krajeva gde, da li mi možemo da beremo i da li preporučujete branje po Beogradu, ne mislim, naravno u centru grada, nema ništa, ali, na primjer, Košutnjak i tako neke te zelene oaze u Beogradu, da li je to preporučljivo i gde možemo da beremo? Rekli ste, maslačak je odličan. Odličan, maslačak, sremuš, ljubičica, ima mnogo... I ljubičica se jede? I ljubičica se kuva čaj. I odlična je za kožu. A rekli ste za maslačak da je super salat? Super je salata, odličan je čistač kao što je i sremuš, ali Košutnjak i te delove grada ipak ne bi preporučila za branje, zato što po mom mišljenju nisu dovoljno čisti i ipak taj neki malo širi reon oko Beograda, recimo centar, kao što sam i rekla, 50 km bi bio možda idealan za početak. Od Mladenovca pa nadalje. Pa nadalje, jest. Da, pa nije to vaše mišljenje. Vi ste napravili probu. Vi ste zasadili i neke voćkice, ali tako, i biljke. I videli ste da to nije baš kvalitetno. Da. Mi imamo zasade lekovitog bilja na rtnju. I baš smo namenski i odabrali to mesto gde njima autentična sredina da mogu da rastu. I u organskom smo uzgoju i iz tog razloga negujemo tu biljku na najbolji mogući način. Bitno nam je da ta biljka bude čista i da prilikom bilo kakve upotrebe bude najbolja za zdravlje. Znači da ona ne sadrži nikakve toksine, pa čak ni iz vazduha, ni iz kiše. To nije slučaj sa ovim gradskim? Nije slučaj. Ima mnogo čestica koje su u vazduhu, koje i nama smetaju kad dišemo, a biljka je živa i ona isto tako diše isti taj vazduh i upija sve to iz njenog okruženja. Dobro. E sad, šta je ono što možemo već danas da napravimo neki izlet i da odemo da uberemo? Kako pravilno da uberemo biljku ili čaj? I šta je ono što nas čeka na proleće? Rekli smo maslačak, sremuš. Najbitnije je da znamo šta beremo. Jako je interesantno ići kroz prirodu i prepoznati neku biljku. Kod sremuše je interesantno, on je fantastičan i čistač organizma. I cenjen je bio u Starom Rimu. Jeste, on je
Čisti kardiovaskularni sistem zove se, sam naziv je dobio baš zbog toga što medved kad izađe iz njegove pećine prvo ide na medveđi luk da bi očistio svoj digestivni trakt. A zove se još i medveđi luk, jel? Da. Poenta je kod sremuša da se i on bere nežno, znači sa srpom se skidaju samo ovršja listovi koji se kasnije koriste sirovi za salatu. Može se koristiti i u obliku tinktura, može se sušiti, zamrzavati, ali specifičan je po tome što on u vremenu gubi svoje lekovita svojstva i najbolje ga konzumirati odmah po branju. Problematika kod branja je što može da se pomeša sa drugim vrstama kao što je đurđevak. On je otrovna vrsta i sadrži u sebi komponente koje mogu da izazovu čak i fatalna stanja organizma. Tako da je bitno da prelomi se recimo taj listić i oseti se onako jedan divan miris belog luka da bi znali da prepoznamo biljku. Da, jer to se bere u salatu može staviti umjesto baš belog luka. Može umjesto belog luka, može se mešati sa maslačkom, može se mešati sa zelenom salatom. Kako pravite salatu od maslačka? Listove maslačka kao i listove sremuša pomešam sada zelenom salatom. To nije ono žuto od maslačka? Ne, baš listove. Ja sam i zamislila žutu salatu. Ne. Dobro, listove. I sa malo jabukovog sirćeta, maslinovog ili suncokretovog hladnoceđenog ulja i zaista fantastičan jedan ukus. A zašto je maslačak dobar? Odličan je isto za čišćenje organizma, za izbacivanje toksina. Dobar je za žene koje žele da se reše celulita, protiv zadržavanje vode u organizmu. Peršun je isto dobar, dobro, ali to ne moramo, to možemo i da kupimo isto u vidu čaja. Da, on je diuretik. Kod peršuna on malo više izbacuje vodu iz organizma. I drugačije malo deluje od maslačka. A šta nam je još na dohvat ruke ovde u to 50 km krugu, a čega nismo svesni, šta bismo mogli da uberemo? Mogli bi recimo da osušimo interesantna je ljubičica, možemo da pijemo čaj od ljubičice, od ljubičice možemo da pravimo obloge za lepotu. Recimo, nedovoljno poznata biljka je štir, ona baš svuda raste. To ovako je jedna mesnata biljka sa mesnatim listićem. Možete ga vidjeti i procepima betona svuda po gradu. A ukus je kiselkast. Isto je jedan opet od čistača organizma. Mogu da se prave salate. Jako je jedna interesantna biljka, a potpuno ste zaboravljen. A kažite mi, kako ste vi počeli da se bavite? Kako ste postali travarka? Pa moja ljubav je počela od moje bake, kod koje se nasledile i ljubav i znanje o biljkama i kako se one upotrebljavaju. I recepte za čarobne napitke. To je žena koja je preživjela bombardovanje u Beogradu i stalno je nalazila načine kroz te biljke kako da je pomognu. I doživjela je 83 godine, po meni jako je mlada i vitalna bila sa tim godinama. I bez svih ovih suplemenata koje mi sada imamo na dohvat ruke. Jeste. Ta njena ljubav i znanje mene su zaista motivisale da idem u ovom pravcu, što ja i pokušam sa moje tri ćerke da i one nastave deo mene u svemu tome, da se usavršavaju što se tiče istraživanja lekovitog bilja koje nije dovoljno istraženo. Kako izgleda vaš dnevni meni kod kuće? Nećete verovati, obožavam rukolu. Sada je, srećom, imate sremuša na pijacama, pa već duže vreme, možda čak i dve nedelje, možete pronaći. Sendviče pravimo isto sa tim zelenišem, sa mladim spanaćem. Jako je lepo početi doručak sa miksom voća i tog povrća, prosto ta neutralnost povrća koje s neke strane ljudi ne vole te biljke, ali jako lepo se harmonizuju sa drugim voćkama. Naprimjer, paprika sa jabukom. Može. Nije uopšte
To mi je sad prvo palo na pamet kad ste rekli miks voća i povrća. Nije čudno. Ja bih nju iskombinovala, ali u nekom kuvanom ručku. Ali papriku sa jabukom ne bi u nekom smutiju. Dobro. To ne. A šta biste? Dajte nam recept. Pa u smutiju, recimo, mnogo volim recimo tri urme, pošto da ne koristimo zasleđivače. Tri urme, možete jednu bananu, pa nekih otprilike 200 grama spanaća, dve jabuke, sad ovo da se setim šta još se slavi. Džumbir može uvek da se stavi. Može da se stavi, jedino treba malo da, pošto deca isto konzumiraju, pa onda treba da se ipak ne stavi ga previše jer je on ljutkast i onda deca ne vole kad osete tu ljutinu i ona ostaje onako u ustima malo duže vreme. I evo za kraj, dakle, kada biste morali da sačuvate samo jednu biljku na ovoj planeti, koliko god to zvučalo nemoguće, ali šta tražimo od vas? Da mi kažete koja je najzdravija, biljka koja može najviše benefita da donese našem organizmu i zdravlju. Šta je lek protiv smrti? Ne postoji. Ali koju biste biljku morate za jednu da se odlučite? Teško bi se odlučila za jednu. To kao da me pitate da imam troje dece pa da se odlučim samo za jednu. Teško. Ne. Svaka biljka ima svoj segment delovanja. Iako možda je beli luk kod nas prepoznatljiv, u Rusiji je to vuči trn koji je lek za sve. Svuda postoji neka panacea u lečenju. Svaki narod voli određenu biljku. U vremenu zavolite, toliko zavolite biljke i da jednostavno ne možete da se odlučite samo na jednu. Svaka ima svoje prednosti. Žalfija je vekovima poznata kao lek za sve. Ne znam šta bih vam rekla. Žalfija, beli luk, dobro, pa dosta. Smilje koje je izuzetno toliko rezultata zadnjih 9 godina o smilju, lečenju kože, opet kardiovaskularnog sistema, zaista to je tako. Protiv korone šta ste isprobali ove 2 godine? Kako? Plućnjak. On sada raste, isto na proleće. Plućnjak. Kako se konzumira? Kroz čaj. Kroz čaj. Interesantno, opet mora da se ne pomeša sa ovim drugim vrstama. Mali su listići, isto u dubokim šumama raste, vole zasenu. On je zeleni, su mekani listovi sa belim tačkicama i kasnije cveta sa crvenim i plavim cvetićima koje predstavljaju pluće. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu. Hvala i vama. Pa kad bude sezona, tamo kad se približi leto, možemo opet da se vidimo, pa da vidimo šta... Da svratite kod nas na našu plantažu.